Da, gledao sam neki moguće kosture, neka moguća ukrštanja, da. Pa čak i moguću u četvrtfinalu, na primjer, da se ukrste Kanada i Srbija. To bi bio praznik pre svega za jeste, naše ljude. Jeste, Bože zdravlja da i Srbija i Kanada prođu dalje. I Srbija ima stvarno izvanrednu ekipu, izvanrednog trenera koji je napravio veliki pomak u reprezentaciji, tako da treba samo da nastave tako i želim im svu sreću ovog sveta na svetskom prvenstvu. Pre izvesnog vremena dogodila se jedna zanimljiva stvar, a to je da si otvorio kamp za klince na Zlatiboru. To izgleda stvarno sjajno, ali eto da kažeš par reči o tome. Jeste, pa prvi kamp smo bili otvorili, supruga moja i ja, došli smo na tu ideju da otvorim kamp golmanski, gde smo imali 58 dece u Baru u januaru, a sad smo imali u dve nedelje 113 golmana na Zlatiboru, tako da napravili smo jednu lepu priču. Drago mi je da deca hoće da postanu golmani,